Dobro veče, Aco. Večeras najveća žurka na Balkanu i najluđa u Nikšiću. Kakva su očekivanja? Pa, znaš, uvek sve po protokolu. Treba bude super. Mi smo uvek raspoloženi. Reci mi, kakvi su utisci sa premijere filma i koncerta u Sava centru? Da li si zadovoljan kako je sve prošlo? Bilo je super i film je super. I baš su pohvale za film dobre. A i pošto ovaj koncert je bio sjajan, što smo napravili malo drugačije sa Gudačkim orkestrom, malo su promenjali aranžmane, drugačije nego što smo do sad radili. Ispostavilo se to pun pogodak bio. Da, kako ste došli na tu ideju, taj gudački ansambl Strings and Drums? Vi sarađujete već duže vreme. Pa ne, evo sad smo počeli saradnju, sad ovo je prvi put, da ćemo sad nastaviti saradnju, radit ćemo još po neke koncerte. Pa nisu došli ljudi, ja to radim više dugo. Ja se bavim pre svega muzikom, ja sam i muzičar i uvijek imam u glavi to šta još tu može da se doprenese, da se doda. I mislio sam da je trenutak, taj Sava centar, da je trenutak da to uradi. Reci mi, drugi deo filma je prošao više nego odlično. Da li je sve kao što je prikazano u filmu ili je možda tvoj život bio još stravičniji ili je možda ublaženo? Pa ne, to je zbog svojeg života generalno. To je kao motiv je uzet ta moja knjiga i taj moj život ima tu puno. To su umetničke slobode koje su potpuno date na volju ljudima koji tamo, da ni imena nisu ta prava, da se glavni junak ne zove Aca Lukas nego Peđa. I da to zaista ima neke veze s svojim životom, ima i nekih anegdota koji su istinite, ali uglavnom je to uzeto kao motiv, tako da li je bilo stravičnije ili nije, pa ne znam, nije. Recimo to u zatvoru, to nije, naravno, to je prikaz, da bi u zatvoru ima nikakav problem, nijedan jedin. Ali napravljeno tako zbog filma, zbog interesantnosti, zbog dinamike. Reci nam, Saša Mirković je najavio Marakanu sledeće godine, povodom 40 godina tvoje karijere, je li tako? Napravi neki kao. Šta možeš da nam otkriješ oko svega toga? Pa da moću bit će koncert dobar, bit će super, napravit ćemo svašta, bit će to baš dobro. Ti znaš kako su naši koncerti, taj koji je radio. Naravno, da, pratim. Produkcija vrhunska, da to nema priča, a sad su neki čak neki mediji beogradski koji nisu naklonjeni na ni to, ni malo. Imali sjajne neke izveštaje sa koncerta, jer jednostavno nema šta kaže. Pa tako je, psi laju, karavani prolaze. Ovo je baš bilo super. Reci mi, sad malo da pređemo na društvene teme, ti si trebao da objaviš pesmu sa Severinom, međutim, zbog njenih antisrpskih stavova se to sve prekinulo. Šta trenutno misliš o njoj? Da li ste se čuli, možda da li te kontaktirao? Ne mislim ništa o njoj. Majke, ne mislim ništa. Šta sam imao da kaže, rekao sam, to je njeno pravo je da radi u životu šta hoće, da li je to pametno ili nije, to će ona sama da vidi. Ali to što se ja jednostavno nije mi bilo, pesme, snimili smo pesme, trebali smo da izdamo, ali posle tih izjava meni je bilo glupo da se pevamo, znaš, ako već tako nešto pričaš, ali malo me čudi što valjda je dobilo dosta para, kako sam čuo, sad u zadnju informaciju kako sam čuo da su da dali lovu da to priča. Negde tu, valjda, to ima veze s onom gradonačnicu Sarajeva. Da bi pljuvalo našu zemlju. Pa valjda, tako sam čuo sad, da li je to isto ili nije, ne znam, ali generalno ne kapiram da pljuješ ono kao svoje dete, dete u Srbiji. Da, i muževi, dva muža koji je imala. Da, i ono kao sad do nešto, ono sad razumu politiku, pa kao sad ona kao zna da ovde kao mi, ma mislim, znaš šta, stvarno mi to više i degutantno da ja idem u Hrvatsku čisto obrazu i tamo me vole ljudi isto koji u Srbiji, imam puno prijatelja i svugde su i dobro posjećeni koncerti i tako ću i ostati zašto sam tako kakav sam. Ona razmišlja u svom životu šta će da radi. A znam da je bila ovde, pa bar jedno 10 puta popularnija nego u svojoj zemlji. Da. A da si ti možda neki državni organ, da li bi joj zabranio ulazak u Srbiju zbog svega? Pa ne bi nikom ja ništa zabranio, da ulazi ko što, nek dolazi ko hoće i treba budemo otvorena zemlja, nek dolazi i nek peva ko hoće. Ja ne bi nikom zabranio, sebi ja samo, znaš, ti nek napravi koncert, ja sad ko ode na koncert, nek razmisli da li je normalan. Da.
Znaš, to da je zabranim. Neka radi svako... Znaš, postoje neki zakoni, sad ja ne bih tu sad daleko van zakona, sad da, znaš, to kao sad da izmišljam neke lex specijalisa da zabranim nekom što je nešto... Šta sad to ima se zabraniti? Neka priča ko što hoće, a da li će neko da ga konzumira, to je već stvar tog nekog. Znači, ako neko kaže tebi da si budala, a ti odeš na njegov koncert, onda znači da je stvarno budala. Da, da. Pazite. Znači, neko dođe i priča za celo, vi ste ovaki, vi ste onakvi, vi ste glupani, razumeš, i sad dođe ovdje i napuni arenu. Pa onda znači da ima 20.000 glupana došlo ga gleda, pa šta sad, neka ga gledaju ako hoće. Da. Reci mi, tvoja dugogodišnja prijateljica i koleginica Mira Škorić najavila je neke nove projekte, da li ćeš možda gostovati na njenom albumu? Pa ne znam, sad smo naštimili taj duet, odlično ide pesma, pusnom, ja i Mira smo drugari 100 godina, ona se sad vratila malo da radi, ja sam tu za nju uvek i pomoći ću je i bit ću uz nju, jer ona zaslužuje to, ona je strašna pevačica, to je naravno najboljih naših pevačica, u stvari ako ne najbolji. Da. Da li se sećaš možda neke anegdote, pošto se vi dugo družite, da li se sećaš nekih anegdota sa nastupa vaših zajedničkih, nešto? Sad, to me mnogo pitaš, da sad svaki tu ima anegdota, sad to ne mogu se setiti, sad bi trebao ja ti da isključiš kameru, pa da ja malo prebiram po glavi, pa da ti onda ispričam. Ima sigurno nekih interesantnih stvari. Reci mi, danas si izdao pesmu Preko vetrova. Ona je stajala u fioci preko 35 godina, ako se ne varam. Zbog čega je toliko dugo čekala da ugleda svetlost dana i da li ima neku posebnu simboliku za tebe? Ima simboliku što je to napisano pre toliko godina. Ja sam pisao muziku, moj drug školski, Zoran Stojanović, školski izostaje škola, napisao tekst. Mi smo to snimali, demo snimak, smo bili klinci, pa je to tako to stajalo, pa onda su ja već počeo da se bavim ono. Pesma je stajala tu, pa samo da hteo da je snimim, pa neću, ali znaš, totalno je drugačije od svega ovog što sam radio. U stvari, to je odraz one muzike koju sam slušao onda kad sam bio klinac, U2, EKV i to, i da razvoli tu muziku. I onda sam pre 5-6 godina kući u svom studiju kućnom snimio aranžman, uradio onako ja svoj neki. I to je tako stajalo i sad kad smo radili film, ispostavili su da bi ta pesma bila odličan leitmotiv za film i onda sam otišao u studiju, uzeo, otpevao i snimio i to je stvarno, i aranžman sam ja radio i sve, to mi je negdje smatram za svoje remek delo, ono je stvarno ozbiljna pesma, znači to je nešto što se već dugo godina kod nas ne radi na taj način. Ne umemo, dobro, nije sad to, ima umetnosti, ali na taj način, znači da ima tu i muzike i žive svirke i instrumentalni deo koji traje skoro 2 minuta, znači to je već ono zaboravljena forma kod nas. Znači da daš 2 minuta, dobar refren i da rokamo. Ova pesma traje skoro 5 minuta pesma i više. I te kratke pesme traju instant, ono kao... Pa dobro, ima i tu koje traju, ali ovo je sad nešto što je, znaš, ne znam, nekad kad su radili rock band, kada je Bijelo dugme radio, pa ne znam, sanjao soće da te nema, to je 6-7 minuta pesma sa isto instrumentalnim delom, sa solažama, sa dobro svi. To je negde prestalo da se radi kod nas, ja to sam snimio i radili smo, to smo radili baš za film, namenski smo je snimili i mene je to, ba i vidim da su ljudi prezovljeni. Zovu me sa svih strana od kada smo evo... Znači već su počele reakcije sa svih strana, komentariš. Da. Super. Reci mi, pre nekoliko dana je bila revija Sofije Šašić. Ona je rekla da ste vi u super odnosu. Da li ti nju i dalje podržavaš? Naravno. Nakon svega. Naravno, žao mi što nisam mogu doći na reviju. Sam tad imao konferenciju za štampu u Skoplju za ovaj koncert, baš se tako zapalo. Ali je dobila moju podršku, zvao sam je i mnogo mi je drago da ide tako dobro. Ja sam tu uvek da podržim, da pomognu sve. Da. Ti si rekao da je ona tebi 5. dete, bukvalno. Gledaš je kao... Pa, jedno od moje 5. dece, mogu i tako da kažem. Da. A reci mi, 25. decembra, veliki koncert u areni Boris Trajkovski, Makedonija.
25. 25. Da, 25. Jeste, jeste. Kakva su očekivanja, šta ćeš ponuditi makedonskoj publici? Kako me to pitali, pa šta ću da je ponudim, isto što je svima. Kvalitet, da. Biće dobro sigurno. Kažu da je skoro već prodato sve, tako da mislim da će biti dobar koncert. I reci mi za kraj još jedno pitanje, malo škakljivije. Milica Pavlović i Svetlana su te komentarisale u jednoj emisiji, rekli su kako su skinute pesme, neke njihove. Kako ti to komentarišeš? Kao u nekom negativnom kontekstu su te komentarisale. Sam sam se nežio. Znači ne zanimate, ne daš ni kosu. Sam sam se nežio, negativni komentari vi pune. To je dobro. Važi, Aco, hvala ti puno. Hvala te.